Zdravo svima, nova partija, novi vizovi, novi viza, svi vaš, kod sam zakasnije s ovim snimačima, nema veze. Sjedan skoro partija na 5 minuta, protivnik je pivovar, 1972, jebem ti čokem, pa de nađe mene. O, dobro, što da radim. Nije sramota izgubiti od nekog koji ima toliki rejting, od što bi ja izgubio? Hajde da probam nešto. Ali sam nema mnogo priče, brate. Hajde malo damo u neku dinamičnost. Skakačem da odigram na D4. Na D4. Na D4. Što nađe mene, jebe mi u čokaj. Ne sam preklađen. Em imam temperaturu. Em uskoči ovaj sa 1972. 100 poena više od mene. To, znači, odmah čisti tog Belopoljca. Odmah čisti tog Belopoljca. I E5. Odmah E5, on uzme na E5, ja na E5, on uzme s lovcem na C5. Ja mu dam šeh. Naprimjer, tako nešto, otko znam. Dobro, ne moraš da pričaš. Ma pričaš, šta te briga. To? Što to? Da idem uteram tog skakača i da zvučem lovce Belopoljca na E6. Naprimer. Naprimer. Ajde, pa to, ide, pa to. Pivovar. 1972. Dobro, pa šta? Uzmimo bata to, kad je već tako odlučio i sad na E5 i da vidim šta će. Top E8, šta? Ne, šeh prvo, šeh! Šeh! Šeh i da mu napadnem ovoga na D5 pešak, da vratim pešak. Da vratim pešak. Šeh ti je! Pivovar, više nije, to peo sam, moram, to moram, i pretimo i dalje na D5 da mu uzmem pešak, uspojio, ma beži s tim lovcem, ajde beži. Kuda s damom brej, E5, pešak, kuda s damom, kuda s damom, idem li ti čokanj, ti ćeš me... A? 1972, a? Viš kako radi ovaj 1972, a? Ma dosi mu damu, bato, bre, napadnute dve figure, ma nosi mu lovce, jebem li ti čokanj, mene si našao, a? Mene si našao, mene da skupljaš pojenčiće, ne može, bre, uzmi mu ga to skakača, i to skakača mu uzmi, vidiš da se u rasulu, raspo se, pukamo fi, gotav je, gotav je. Nego šta? Pa predo nego šta? Jebem li ti? Čokanj, mene si našao. Hvala što pratite kanal, pozdrav u sledeće partije.